našeg pravnog zastupnika Srđana Aleksića. Dobroveče, dragi Zrenjaninci. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da mogu pred vama razgovarati večeras, obrazložiti dokle smo stigli sa ratnim dnevnicama i obrazložiti da smo dobili presudu za diskriminaciju, što nam je otvorilo vrata da ostvarimo ono pravo za koje se borimo i u Nišu od 2004. godine, a sa gospodinom Milom Miloševićem od 2008. od momenta kada smo se obratili sudu u Strasburu pa do danas. Pre svega i pozdravio gospodina Mila Miloševića, čoveka koji vodi jedno ozbiljno udruženje i ove ljude koji ovde su organizuju ovako divan skup, da upoznamo borce sa njihovim pravima. Pravda je, treba vreme za pravdu, pravda je dostižna i istina je jedna. Borci učesnici rata 1909. godine imaju pravo na ratne dnevnice, imaju pravo da im se isplati na način na koji je isplaćeno borcima Topličkog okruga. A to je 2008. godine vlada Mirka Cvetkovića isplatila 2 milijarde dinara. Svaki borac je dobio po 200.000 dinara u proseku ili 3.500 dinara po danu. To je vlada 2008. godine u januaru mesecu zaključila takav sporazum, donela takav zaključak i borci Topličkog okruga, njih 10.000 su isplaćeni. Pre svega radi se o opštinama Prokuplje, Žitorađe, Doljevac, Bojnik, Krušumlija, njih 7 su taj novac dobili. No, međutim, borci Nišanskog okruga nisu dobili, no, međutim, borci iz Beograda nisu dobili, no, međutim, borci iz ovde iz Zrenjanina nisu dobili. Oni su diskriminisani. Ne može neko da dobije, nekome da se isplati, a nekome ne. Dragi moji prijatelji, borce pre svega štiti Ustav, član 21 koji zabranjuje diskriminaciju po bilo kom osnovu. Borce štiti član 1 povelje suda u Strasburu zaštitu ljudskih prava, koji je zabranjio po bilo kom osnovu, verskom, nacionalnom, teritorijalnom, prebivalištu, bilo šta. Bez obzira da bilo koji akt, da li se radi o republičkom organu koji donese ili lokalna samouprava, moraju da budu jednaka prava za sve. Jedan mali istorijat moramo da vas uvedemo u priču oko ratnih dnevnica. Mi smo to negde 2004. godine na zahtev Udruženja boraca rata 1909. godine, gde su mi se obratili sa zahtevom da rešimo ovaj problem ratnih dnevnica, jer tada je bio postupak za isplatu ratnih dnevnica. Jer borci u Nišu su vidjeli jednu nepravdu, da u mnogim opštinama i mestima se isplaćuje ogroman novac u raznim osnovama, a pre svega na ime ratnih dnevnica, čak i supruge su dobijali su ogroman novac i oni koji su učestvovali, ali jedni sudovi su presuđivali, drugi nisu presuđivali i zahtevali su da to i mi u Nišu uradimo i mi smo podneli tužbu, bila je negde oko 100 njih i sud je ekspresno to sve odbio, bez upuštajući se u raspravljanje. Prošli smo u to vreme opštinskog, okružnog, vrhovnog suda, Ustavnog suda, ništa nam nije drugo preostalo nego se obratimo sudu u Strasburu i mi smo to i učinili. Te 2008. obratilo se je oko 8.500 boraca, znači mi smo od 2004. do 2008. borci su pregovarali, dogovarali. Umeđu vremenu ova odluka vlade Republike Srbije iz 2008. godine i borci su tražili da još jednom se obratimo sudu i to malo većem broju. U Nišu se obratilo 8.500 boraca se obratilo sudu za isplatu ratnih dnevnica. Jer smo dostavili dokaze i presude da se isplaćivalo i u Beogradu, i u Prokuplju, i u Vranju. Dostavili smo nalazi mišljenja veštaka, gde su veštaci utvrdili da su neki dobili pola, neko čak ništa, neko je dobio neki deo. No, međutim, odgovor suda u to vreme je bio jednostavan. Radi se o šteti, a ne o dugu. To apsolutno nije bilo tačno, bilo je sa logikom u suprotnosti. Ako vama neko nešto je dužan da plati i nešto vam da, on vama duguje. On na sudu mora da kaže da li je isplatio kompletan iznos ili je isplatio deo. To sud nije hteo da utvrđuje
i te 2008. godine ponovo smo odbiveni bez upuštanja u raspravljanja, bez upuštanja u dokazivanje, jer smo mi hteli da dokažemo, da svaki borac je htio da dokaže svoj status i svoje pravo, da mu nije isplaćeno to što traži. I očekivali smo od Ministarstva odbrane u to vreme da na sudu dokaže da je borcima plaćeno. Nismo imali priliku da dokažemo to na sudu, već jednostavno smo ponovo odbiveni bez upuštanja u raspravljanja na prvom ročištu, prošli sve instance i na kraju su obratili sudu u Strazburu negde krajem 2008. početkom 2009. godine. 2011. godine Poverenica za zaštitu ravnopravnosti je uputila rešenje i akt Vladi Republike Srbije i upozorila ih je da je došlo do diskriminacije u odnosu na borce Topličkog okruga. Svi ostali borci u celoj Republici Srbiji su diskriminisani po mestu prebivališta, jer navodno zaključak Vlade je bio takav da se daje novčana pomoć u vidu socijalne pomoći. Ovih 7 opština su navodno najugroženije u Republici Srbiji, što apsolutno nije bilo tačno. Postoje mnogo ugroženije opštine i u teškoj i materijalnoj situaciji i socijalnom statusu građana nego ove 7 opštine koje je izabralo u to vreme. Da bi neko primio socijalnu pomoć, on mora da ima socijalnu kartu, on mora da nema imovinu, da nigde ne radi, da prima socijalnu pomoć. Nije moguće bilo da 10.000 ljudi, 10.000 boraca s ovih 7 opština su socijalno ugroženi. I to smo mi na sudu dokazali. Na našu stranu je bila Poverenica za ravnopravnost, profesorka Nevena sa Pravnog fakulteta u Nišu, koja je to dokazala i dala nam jedan vetar u leđa, jer smo mi imali odluku državnog organa koji kaže da vi ste diskriminisani. Mi smo 2013. godine dobili prvostepenu presudu pred sudom u Strazburu. Radi se o presudi gde je 6 sudija, među kojima je sudija iz Republike Srbije glasao za vas, da su borci diskriminisani i da borcima sledi novčana naknada, sledi ratne dnevnice, sledi ta novčana pomoć. Nazivali je bilo kako. Znači, borcima sledi to pravo koje su dobili borci Topličkog okruga. Mi smo od 7 sudija, 6 je bilo u korist nas, 1 je bio protiv. Dobili smo tu prvostepenu presudu i vi sami znate kakva je euforija kod boraca bilo. Sva boračka udruženja, borci su se javili u udruženjima i udruženja su organizovala to da se obratimo sudu, da se isplate ratne dnevnice. No, međutim, Vlada Republike Srbije je podnela žalbu i ta presuda je pred velikim većem, gde je vaš predsjednik bio sa mnom, preko 30 advokata, profesora, ljudi koji se bave ovim pravom su bili sa mnom u Strazburu, jer se radi, ovo je spor moje karijere, uložio sam mnogo vremena, da kažem, intenzivno 8 godina, od 2004. godine, a od 2008. vrlo intenzivno sa mojim pravnim timom i dao sam sve od sebe da vas predstavljamo pred velikim većem. To je bio prvi put da jedan predmet bude pred velikim većem, jer veliko veće se staje 1 do 2 puta godišnje pred sudom u Strazburu. Radi se o 17 sudija, svi koji sude su razmatrali naš predlog i mi smo ostali pri stavu da podržimo prvostepenu odluku, no međutim država imala svog predstavnika, Ministarstvo odbrane imala svog predstavnika, oni su objasnili da je umeđu vremenu 2009. godine doneti zakon o diskriminaciji i da bi možda mogli pred domaćim sudovima da to pitanje reše. Sud u Strazburu je zauzeo jedan mudar stav i rekao, pošto imate zakon o diskriminaciji, bez obzira na Ustav i na član 1 Povelje o zaštiti ljudskih prava, odite pred domaćim sudom i podnesite vaš zakon. To smo mi učinili u radu. A i sami znate kakve su bili natpisi u medijima i u štampanim medijima, da su borci izgubili pravo na ratne dnevnice, što apsolutno nije bilo tačno. Nismo mogli sa takvom medijskom silom da izađemo na kraj, no međutim mi smo podali tužbe i to tako što smo pre svega prvo podali 10-15 tužbi pred Višim sudom u Nišu, Višim sudom u Kraljevu, Višim sudom u Subotici i Višim sudom u Novom Sadu. Hteli smo jednu jedinstvenu sudsku praksu da zauzmemo pred višim sudovima, jer sada imamo takvu situaciju da je potrebno da bude sudska praksa ujednačena. Da sud u Nišu sudi na isti način, kao sud u Novom Sadu, kao sud u Subotici, kao sud i u Zrenjaninu. Tužbe za diskriminaciju se podnose pred višim sudom.
Radi se o sudijama koji imaju veliko životno iskustvo, sudije koje su posebno obučene i koji poznaju pravo. I na moje veliko zadovoljstvo svih nas ovdje, mi sada imamo prvi put da domaći sudovi, da naše Ministarstvo pravde uviđa da ste diskriminisani i donosi nam presude u sva ova 4 suda, pred Višim sudom u Nišu, Višim sudom u Kraljevu, Višim sudom u Subotici i Novom Sadu. Presude u našu korist i kaže da je borac sa prebivalištem ovih opština diskriminisan u odnosu na borce Topličkog okruga i da je Vlada Republike Srbije iz 2008. godine u januaru mesecu načinila diskriminaciju po mestu prebivališta, a ono što je najbitnije, da su ratne dnevnice isplaćene kao novčana pomoć. Jesu, ratne dnevnice su isplaćene kao socijalna pomoć, jer da bi neko od boraca ovih 7 opština mogu da dobije ratne dnevnice, tu novčanu pomoć kako su je nazvali, morao je da potpiše da se odriče tužbenog zahteva koji je podneo tužbu, da ima prebivalište na ovih 7 opština, da dokaže dokazom iz policije sa potvrdom o prebivalištu, da je popunio račun, da je dao žiro račun da će mu biti uplaćeno na ime ratnih dnevnica. Sve su to dokazi koje smo mi na sudu prezentovali, takođe i ono što smo radili pred sudom u Strasburu i naše su tužbe dobro obrazložene i dobro pripremljene. Šta smo radili? Dali smo prednost socijalno ugroženim borcima, jer i po Bogu i po pravdi je dati onome ko je najugroženiji, onome ko nema. A to su socijalno ugroženi borci. Radi se o populaciji ljudi kojima trebamo prvo njima pomoći i mi ćemo ovde u Zrenjaninu uz saradnju sa predsednikom udruženja da ja kao advokat predložim da ovde ljudi koji su danas došli, ljudi koji nisu uspeli da dođu, da prvo za njih podnesemo tužbe, pre svega socijalno ugroženim borcima, jer iz kog razloga? Prvi razlog je zato što ne plaćaju sudsku taksu. Tužba za diskriminaciju plaća se sudska taksa od 1900 dinara za tužbu i 1900 dinara za odluku. Oni ne plaćaju, oni imaju siromaško pravo, jedan poseban institut u pravu koji reguliše kada se radi o socijalno ugroženim licima da ne plate sudsku taksu i da ostvare pravnu zaštitu, a potom ćemo podneti za sve ostalo. Mi ne želimo da podnesemo ovde u sudu, pred Višim sudom u Zrenjaninu 100 ili 1000 tužbi. Ne, nama su potrebne 15-20 tužbe. Da vidimo kako će Viši sud da zauzme stav. Ja sam siguran iz onoga što imamo, iz sudske prakse, da će sud uzeti pozitivno i doneti presudu u korist boraca. I kada dobijemo takvu presudu, kada bude i potvrđeno od strane Apelacionog suda u Novom Sadu, jer je već potvrdio presude iz Subotice iz Novog Sada, mi ćemo ponovo se obratiti Ministarstvu pravde u roku od 30 dana da nam to isplati mirnim putem, dogovorom i sporazumom. Dragi borci, dragi prijatelji, mi ne želimo, mi znamo naša država u kakvoj situaciji, naše financije javne. Mi ne želimo da sada opteretimo sud sa brojnim presudama zatrpamo, a i takođe i vas sa sudskim taksama i naravno sa troškovima advokata koji će to da zastupaju. Radi se o velikom broju ljudi. Mi ćemo se ponovo obratiti Ministarstvu odbrane i Ministarstvu za boračku i socijalnu zaštitu da ovo pitanje rešimo dogovorom i sporazumom. Ja sam siguran da vaš predsednik Milo Milošević i predsednik ovde da želi jedan sporazum, jedan dogovor sa Vladom Republike Srbije i sa ministarstvima, da ne bi pravili nepotrebne troškove i da ne bi to bilo malo više vremena, jer ovaj postupak se okončava u roku od 3 do 6 meseci, to su 2 do 3 ročišta. Tu nema potrebe posebno izvoditi dokaze, već samo utvrditi identitet onog ko je podneo tužbu. Mi ćemo zatražiti ponovo u roku od 30 dana da se isplati nama onoliko koliko je plaćeno, koliko je dato borcima Topličkog. Znači, prosek od 200.000 sa zakonskom zateznom kamatom od 1. januara 2008. pa do dana isplate. Mi smo imali jedan veliki skup u Nišu i u drugim gradovima uz saradnju sa predstavnicima udruženja i zamolili su da vidimo da li borci imaju neku ideju, jer
među boraca postoji ljudi koji se bave i ekonomijom, ljudi koji se bave i finansijama, ljudi koji poznaju ne samo pravo, nego i ekonomiju. I u tom razgovoru mi smo dali jedan predlog, razmišljali smo da ne bude to da mi samo tužimo državu i da tražimo na sudu, nego hajde da vidimo, hajde da predložimo jedan dobar predlog, jedan modalitet načina na koji isplate ratnih dnevnica. Mislim da je taj modalitet prihvaćen, a iz više razloga zbog čega je prihvaćen. Jer nije samo 1900 dinara za tužbu diskriminaciju. Ako vi tražite tih 200.000 dinara tužbu za naknadu štete, posle diskriminacije je potrebna, kad sud utvrdi da ste diskriminisani, potrebno je da se utvrdi, tužba se podnosi za nematerijalnu i materijalnu štetu. A šta je to tužba za nematerijalnu i materijalnu štetu? Tužba za nematerijalnu štetu, to je ona šteta koja je vama pričinjena, to su vaši duševni bolovi, patnja, čekanje sve ovo vreme od 2008. godine do danas. I to se presuđuje, imamo pravosnažne presude u Nišu i Beogradu od 50 do 80.000 dinara. Jedna zadnja presuda koja još nije ožalbena je na 200.000 dinara. I materijalna šteta, to je 200.000 dinara. Kad bi vi podneli tužbu za 200.000 dinara, vi morate da platite 15.000 dinara za tužbu. I ja smatram da je to veliki novac. U ovoj sali mali broj ljudi može to da plati. Možda može, ali to je mali broj. 1900 dinara, ja mislim da svako može. Ali 15.000 dinara, to je velika taksa. I ovde će taj novac, znači to uzima se od borce, na kraju će biti vraćan vama, ali bit će uvećane i te sudske takse i advokatske troškovi. I mi smo osmislili 4 modaliteta. Prvi modalitet je na način kako su isplaćena stara devizna štednja. A to je putem emitovanja obveznica. Jer država može da emituje obveznice, da se dogovorimo da to bude u roku od 3 godine, prva godina da se isplati 500 eura do 1000 eura, a ostalo da se podeli na te 2 do 3 godine. Na taj način je isplaćena stara devizna štednja. Na taj način se oživljava bankarstvo i oživljava se berza. I to se prodaje na berzu. Onaj ko želi možda da ih proda unapred, normalno za manji deo. Onaj ko želi da sačeka, kako je navedeno u obveznici, dobit će taj iznos sa zateznom kamatom. Drugi model. Razmišljali smo kako je rešeno pitanje vojnih penzionera. Jer vojni penzioneri nisu dobili, nije im bilo usklađene penzije sa kretanjima, pa su bili im i umanjeno između 9 i 11% i sa njima je Ministarstvo odbrane zaključilo vansudsko poravnanje. To i mi predlažemo. Kad dobijemo ovih 10 presuda, 15, 20, mi možemo slobodno da predložimo vansudsko poravnanje boraca, konkretno ovde iz Renja. Jer mi želimo da se dogovorimo i sporazumemo. Nema potrebe da podnosimo za sve tužbe. 15 je dovoljno da je to takva sudska praksa. I mislim da je to jedno od dobrih rešenja. Treće rešenje, ono malo pre što je Dragan govorio, vi dugujete po raznim osnovama države. Plaćate porez, potrebne su uplate za penzijsko i invalidsko osiguranje, vidimo ovde radi se o ljudima koji su pred penzijom. Mnogi treba to da uplate. Ajde da učinimo kompenzaciju. Ono što mi vama dugujemo, ono što vi nama dugujete. Da vidimo šta će ostati, pa onda možemo dalje da razgovaramo o tom pitanju. I četvrta stvar je mešoviti sistem gde možemo da kombinujemo bilo koji sistem kako bi isplatili ratne dnevnice i rešili to pitanje. Bez suda i bez dodatnih troškova, bez daljeg maltretiranja, mi imamo tužbu za diskriminaciju koja je jasna. Tužba za diskriminaciju koja nam potvrđuje da smo diskriminisani. I to je način na koji ćemo mi ovaj postupak okončati, ako postoji volja i saglasnost s druge strane da se sporazumemo i dogovorimo, što apsolutno predsjednici udruženja podržavaju jednu takvu ideju i svi borci sa kojim sam razgovarao. Ako nemamo sa druge strane sporazuma i dogovora, nama ne preostaje ništa drugo nego da podnesemo tužbe za diskriminaciju, da podnesemo tužbe ovde pred Višim sudom u Zrenjaninu, da dobijemo te prvostepene presude, da budu potvrđene od strane apelacionog suda i onda da podnesemo tužbe prvo za nematerijalnu štetu, a onda za materijalnu štetu. To iziskuje takse, to iziskuje vreme, ali ako imamo takvu situaciju, mi nemamo drugo šta. I ja sam siguran da će sud i Ministarstvo pravde pridržavati se i Ustava i
Konvencije o zaštiti ljudskih prava iz Strazbura i normalno Zakona o diskriminaciji. To je jedini način kako mi možemo da rešimo ovaj problem, bez obzira na bilo kako dalje razmišljanje i odugovlačenje. Ja mislim da nemamo drugi način, drugo rešenje, a borci sigurno treba da budu sagledani, borci sigurno treba da budu poštovani od svih, pre svega od države, jer su borci ti koji su, kad je bilo najteže, stali prvi u odbranu svoje otadžbine. I mislim da tu ne treba imati kompromis oko toga. Ovo pitanje mora da se reši u korist boraca, država mora da poštuje zakon, građani i borci moraju da poštuju zakon i to je najbolje rešenje da više u budućnosti nemamo ovakvih problema i da dokazujemo pred sudom ono što je jasno. Ono što je jasno, a to je da borci imaju pravo na ratne dnevnice, borci imaju pravo na tu naučenu pomoć. To je ono što sam mogao da večeras govorim. Na sva vaša pitanja spreman sam da dam odgovore i ja mislim da ćemo samo ako budemo zajedno svi, ako jedan drugoga podržavamo, ako vi verujete u vaše pravo, jer samo vi ako verujete u vaše pravo, ja kao advokat mogu, ja verujem da ste u pravu, ali bez vaše podrške ne možemo da ostvarimo pravo. I mi imamo zakon, ustav i imamo i volju, ja sa mojim advokatskim timom da zastupam i da ovaj spor koji je spor moje karijere okončan u vašu korist i da budemo i mi i vi, a naravno i država zadovoljna. Zašto ne? Jer na ovaj način država, a sad se vidi da Ministarstvo pravde pokazuje da je na našoj strani, da imamo presude, da nam se usvajaju. Ja ne vidim razlog da mi ovaj postupak u najskorije vreme ne okončamo, a dalje da ovo udruženje koje ovako organizovano radi, da zastupa borcu kod donošenja zakona i sve ono što vama pripada i što bi trebalo i lokalna samouprava i država da vodi računa i da vam da sve te povlastice. Ja vam se zahvaljujem na ovako velikom broju što ste došli da čujete, što mogu da vam kažem. Hvala.